da se ostvari kao supruga Borina i ovdje se ostvari da se napokon to venčaju, to bi bila moja želja, pa kasnije i naravno da se ostvari kao otac i majka. E to sam te da pitam, gdje bi bila na spisku želja? Naravno, naravno. Ali idemo redom, naravno. Kako došlo do vaših prijateljstva sa Milicom? Sa Milicom? Pa sa svima njima, ti iz realitija sam eto, bio sam i kritičar i ono šta znam, kad nisu bili dobri, ja sam umeo da ih onako, da se kaže, žargonski ispujem i sve ostalo, ali opet, eto, kad izađu ljudi, meni je to kao neka utakmica kad gledam sa tribina i onda kad provalim da neko tako laže, vara, naravno da ću da se pobunim i ovaj, pogotovo kad je bio i sin u realitiju, borio sam se, tako da, ovaj, inače nemam ništa protiv tih ljudi kad izađu sve, kao da smo, ovaj, okej. Okay. Znamo da ste vi vrlo rečiti, pa da li ćete vi nekad ući u realit? To nisam nešto rečiti, ali sam više na pisanju, onako, bolje rime, sam u tome, rime, da, i sve ostalo. Imao sam poziv, da vam kažem, ja i Kristina smo imali poziv, ali nisam, jednostavno, ne vidim sebe u tom ovaj. Jednostavno ne bih mogao da izdržim neki je. Jednostavno takav sam i ovaj, možda bi ja i pokušao da se održim, ali svaki njihov kontakt sa mnom, neki onako u duelu da me neko pljune i sve ostalo, bacio bi sve pod noge ono što sam u životu radio i borio se za neko svoje ja, za neko svoje ime i jednostavno ne bi mogao, a ne ide da se pokažem kao takav. A čega se najviše plašite? Pa jednostavno ne damo sebe. Šta mislite da bi realit uspio da izvuče iz vas? Pa ne bi izvukao ništa što ja ne znam da već imam kod sebe. Znači ja sam neko ko ne dira nikog, nikad se nisam ni tako ni predstavljao da sam matetirao. Primam da je mlađe od sebe, inače znate već moj život. Bretko, ovo i kad sam bio mlađi i sve ostalo. Jao, gospodine. O, poštovanje, brete moj. Izvijete što smo prekišli. Ništa, ništa. Ovo, devojka, Bojana. Drago mi je, drago mi je. Ajde, ovaj, gdje smo stali? Jednostavno, brate moj život prethodni, borio sam se na, eto, na ulici da se dokazujem, to je bilo neko tako vreme i sve ostalo. I sad, kad bi ušao u reality, jednostavno bi morao da prećutkujem mnogo nekim lošijim ljudima od sebe. Ne bi dozvolio da me neko pljune i da me neko vređe, pogotovo ne, eto, oni su skloni da vređe i ovaj, očeve, majke, onda ovaj, decu i to mi već ima ispod. A spekulisimo se da će Stefan ući. To je čak bilo, da kažemo, 90% da će njegov ulazak biti ovu sezonu. I mnogi se pitaju gde je Stefan večeras. Stefan večeras, ja zaista ne znam, trebao je da dođe, on je verovatno sa devojkom, on je ovaj, uzeli su neki stan, tako da nije više na kućnoj adresi. Aha, znači ovaj, preselio se? Jeste. Nismo to znali. Jeste, već dugo je on ovaj... Ali bilo je neke spekulacije, nešto sam čitao skoro, kao da su nešto raskinuli, pa da nisu u dobrim odnosima, pa da su valjda pobrisali fotografije. Bili su, bili su, bilo je tako kako već ide to, oni se mire, ko se bije, taj se voli onako. Aj, ne mogu kažem ko se bije, bukvalno, ali ono, tako se kaže, žargon. Ali svađili su se i mirili i evo sad su opet zajedno, tako da drago mi je da... I bilo bi mi drago da napokon i Stefan nađe tu devojku za sebe, za ovu devojku kao ni za prethodne, nemam šta da kažem loše. Ovaj, neke su se istripovali da sam ja ovaj, bio uzrok njihovim raskidima, ja se nikad nisam mešao u njegove odabire, kao što ne nisam volio ni moj otac meni da se meša, tako da ovaj, eto, voleo bi da stanete ludi kamen s ovom devojkom, pa eto, da se ostavim ja kao deda. Da li nekako priželjkujete upravo da se ostavite kao deda? Naravno, naravno da bih voleo da se ostavim kao deda. Još tamo mi je to ostalo, da se ostavim, pa posle mogu i da me nema. Je li ostao Stefan na istom kraju? Je li Zvezdar tu? Nije, drugi kraj u pitanju. Drugi kraj u pitanju, tako da, ali je svakodnevno na Zvezdari, tako da ima svog psa kod majke tamo koga šeta redovno i meni je doveo psa letos sa, u stvari ne letos, sa Jovanom još kad je bio. Ljubizarić jeste. Da, bili su na moru pa su doveli Štene i tako Štene ostalo kod mene, sad je ozbiljan pas, tako da eto, ali o njemu ja brinam. Da li se kajete što Stefan je ušao u zadrugu? Pa Stefan je trebao da uđe i on je imao poziv, naravno i on je bio na razgovoru, međutim desila se ta devojka gdje se on sad zaljubio i verovatno zbog to, iz tog razloga samo nije ušao je, pa opet sad su nešto je skoro bio neki raskid u pitanju, pa smo se nadali da će eto za novu godinu ući, međutim eto pomirio se opet
slučaja... Da, zato što pitanje je bilo, da li se kajete što on je ušao u zadrugu? Što je ušao? Da, spored svega toga što je prošlo tamo i plovačke i ostalo. Što on je doživio tamo. Pa znate šta, Stefan, ne mogu da ga, ni da ga branim ni da ga kudim. On je moj sin, jeste pravio i on greške. Mm-hmm. Ne mogu da kažem da je bio idealan. Pravio je probleme tamo, imaju sa Ivom neke probleme. Pa znate i sami kad je bilo ono, Deda Mraz je bio u pitanju, pa je on malo popio više. Naravno ja kao otac njim je bilo sve jedno kad gledam na ekranu to sve to i da pratim. Ja ne kajem se, naravno Stefan je ok, ja bih volio čak i sad da dođu u ovu... A znači trebao je, sad ste rekli, znači pred novu godinu je tačno trebao, kad je Raško je da, pomirio, i da, ali stisla. Opet kažem, eto, ne znam šta je bolje, da li što se pomirio ili što nije ušao, ili vidjet ćemo još ima... To će sudbina da pokaže. Da, možda je mu i devojka, najbolje. Možda si dogovori sa devojkom pa i uđe ovih sad posljednjih 6 mjeseci. Osmane, ja se stvarno izvinjam, ali moram da vas pitam, da prokomentarišete... Nemojte se izvinjavati, pitajte mu što hoćete. Vezano za Natašu Šaviju, kako da. Vi komentarišete uopšte tu celu situaciju i kako sada mišljenje imate o njoj? Pa nemam, ja nikad nisam imao loše mišljenje o Šaviji. Komentarišem kao i prošli put, sve vreme, naravno, nije mu to trebalo. Sud će odrediti šta je tu sve bilo, ne mogu njega da branim, a ne mogu ni nju baš da štitim, pošto i poznavajući, eto, posle sam ja pričao sa Stefanom što se tu sve i dešavalo. Bilo a ćete tu... da nam otkrijete, kako uopšte došlo? Pa ne bi ja da se mešam zaista u detalje suda, ne bih da ulazim i da kvarim neku njihovu koncepciju. Ostaću uzdržan, pa će eto sud doneti tu odluku i vreme koje će sad, ne vjerujem da će odmah na prvom suđenju da se sve to zaključi ili eto. A da li ste u kontaktu sa Natašom, da li je tražila podršku? Natašom sam bio u kontaktu često, međutim odjednom je nešto prestala da veka da se javlja, tako da trebali da smo ja i ona i da se vidimo u Novom Sadu, pa sam ja nešto, jednostavno ne možete da se viđate s ljudima, i ona je sumnjala u mene i ja u nju, da li ćemo da neko da snimi razgovor, da razumete kako već ide. Da. I onda rekao, neću da razmišljam, ona me čak zvala i kod nje kući da dođem na kafu i sve ostalo. Ja kama neću da dolazim, razumeš, pa ćete se otrovati. Na rupu, da budem ja posle kao došao da me razumeš. Rekao, bolje ja da sedim kući i tako i bilo. I eto, pozdravaj me ovim putem ako bude gledala ovo i... Da, ovo je važno. Šta ona tačno traži na sudu? Pa ona je naravno povređena i sujeta i sve ostalo. Opet kažem, desilo se to što se desilo, ali opet... Traži pare ili Stefan da ide u zatvor? Ne, ne traži, ne. Šta traži tačno? Traži da ide u zatvor. Znači ipak nije odustala od toga jer je bilo, ipak nije odustala od toga, zato što je bila priča da je oprostila. Pa, Nataša se menja kao i vreme, tako da ja više ne znam ni šta da mislim. Kako vi reagujete kao otac? Da pa nije mi sve jedno, naravno, da će se boriti svim silama da ne idu u zatvor. Do toga. Jednostavno, prošao sam tu neku školu i tu zatvorsku. Uh-huh. Ne vidim da je to toliko sad... Jeste ona bila povređena i ta rana se inficirala, ali to opet Stefan nema udela u tome. Mislim, kad pogledate, ako je udarac ili ne znam ko je već naneo udarac, neću da ulazim u to, posle se ta rana inficirala i došlo je do stvarno velikih problema, ali što se tiče Stefana, nije on zaslužan zbog infekcije. Da li je ona dokazala to na sudu, čime je izvela neke papire? Nije bilo nijedno, još nijedno suđenje nije. Aha, bilo. Nije bilo tako ništa, da sad dobro. Skoro će, a šta kaže advokati? Da li ima osnove da ide u zatvor i može da plati pa neke sudske troškove? Advokati, oni pričaju jedno i drugo, pa vidjet ćemo. Ja recimo isto sam imao s advokatima i kao mlađi pa obećavaju kule i gradovi na kraju ništa, da. Ispratit ćemo što ste kažu. Nadamo se da ništa loše neće biti. Hvala vam puno. Hvala na otvorenosti. Hvala i vama. Ja samo da vas uslikam još dvije fotke. Ja isto. Čekajte, joj. Čekajte, da ne vidim s tome sam malo bustio. Ne, top je. Ali mogu ja da prođem, izvini kolega, molim te. Slobodno. Super.